odeš na web adresu. Aha. I on se kreš. Ako si sad... Sad za Google account se veš, a? Ne, kroz Chrome. Pa to odeš kroz account. Jesi snimao, nisi snimao? Snimao sam deo. Ali onaj prvi izgleda, onaj drugi nisam. Oj. A počutio sam pokreće po automatsku, jer ti mrdaš napred nazad. Ja mrdam levo desno, vidiš se sam. Napred nazad. Aha, mogu je ovdje. Lijeee. A pritisni nešto na ekranu obrac. Evo vidiš, mogu da kalibrišem, da idem help ili da idem resume. Evo, sad ustravo da ću. Daj nešto 10 novog člana pa stvari, brate. Blasters! Uredi nešto novog u čovječe. Aaaa, se tepamo, dođi. Fenomenalno. Čekaj. Ma ne rite se moći. Lijeee. Znovu tepam, brate, nećeš ubio. Ovaći nego ne. Brate, jednog stormtroopera ne može tepati. Žešina, bre, ne znam kako ide. Češ menja daš? Ne može. Ti nisi sam. Šta bi nisi bio? Evo ga, tepši malo priđi. Da gubim, a? Ja se plašim od njega. Nikola, što si ima takve? Gdje je ovo?